dan, dragi moji. Dobrodošli na kanal Demetove kuhinje. Kao što ste već vidjeli u najavi klipa, danas pravimo tortu sedmo nebo i ujedno koristim da vam čestitam dan zaljubljenih. Idemo na spremanje. Evo, krećemo od prve kore, znači ja ću kao i uvijek da vam kažem šta vam treba, ali za početak evo imamo 4 belanaca. Znači prvo ćemo da odvojimo žumance od belanca i pravimo 3 kore. A naravno sve će biti fino napisano u opisu klipa i kao i uvijek ćete sve znati šta je potrebno za ovu divnu tortu. Ovo je namijenjena torta za sve, što se nam kaže, dame i za sve osobe nežnijeg pola. Odvojili smo 4 belanaca od žumanaca, sad ćemo to lupati u čvrst sneg i ovdje smo pripremili 100 g šećera i 100 g oraha i 1 kašiku brašna. Sada ćemo postepeno dodavati šećer, znači 100 g šećera i nastaviti naravno da mešamo. Kada smo lupali u čvrst sneg, znači ja uvijek vam pokažem to treba ovako da izgleda. Znači sada tu dodajemo 1 kašiku brašna. Ovako, možete i da ga prosejete, a i ne morate. Znači 1 kašiku brašna i dodajemo 100 g mlevenih oraha. To sada mešamo špatolom, ne treba nam više mikser. Pripremili smo ovdje posudu za pečenje, znači obložili smo pek papirom, rerna je uključena na 180 stepeni. I 15 minuta, znači otprilike se peče kora uz naravno praćenje, znači čačkalica ruke, to ja uvijek kažem. I peći ćemo tako 2 korice. Znači sada stavljamo smesu u posudu za pečenje. Znači razvući ćemo po površini posude za pečenje. I rekao sam vam da ćemo da, kao i uvijek, to ja uvijek uradim, znači blago da lupimo posudu od površinu stola i ostavit ćemo na pečenje, znači 15 do 20 minuta, rekao sam, ali da bude umjerena temperatura i naravno čačkalica ruke. To bi trebalo da bude tako. Idemo na pečenje. Sad smo stavili ove 2 kore koje su gotove da se hlade i prelazimo na treću koja se malo razlikuje od ove prve 2 kore. Znači 5 belanaca, evo ja sam odvojio, krećemo da odvajamo žumance od belanca pa ću vam reći onda dalje. Sada kada smo ulupali ovo čvrst sneg, polagano dodajemo znači 5 kašika šećera i na kraju dajemo 100 g kokosa koje ćemo promešati špatolom. Ja uvijek vam pokažem, to treba da izgleda ovako. A ovdje smo uzeli znači 100 g kokosa koje ćemo sada da sjedinimo i da promešamo špatulom. Pečemo na istoj temperaturi na 180 stepeni oko 15 minuta. Sada kada smo to napravili, znači ovu treću koricu od kokosa, znači sipat ćemo ovdje i pečemo na 180 stepeni i 15 minuta. Evo, sad kada smo znači izručili, poravnali, nosimo na pečenje i prelazimo na spremanje fila. Dok se naše kore hlade, pravimo tortu sedmo nebo za sutra dan žena, tako da Valentin je sutra, tako da nastavljamo sada da pravimo fil. Ovdje smo stavili vodu koja će da provri, kuvat ćemo znači žumanca na pari, maslac smo odvojili da stoji na sobnoj temperaturi, pripremili smo 250 g šećera i sad ćemo prvo da ulupamo žumanca. Dodajemo 250 g šećera i sad ćemo fino to da ulupamo dok se ne odupla i pobeli. Idemo. Evo, završili smo, znači, otprilike 10 minuta sam ovo radio i evo, to treba da bude otprilike ovako. I sada ćemo to kuvati otprilike nekih 15 minuta na pari, znači samo strpljenje, naružite se strpljenjem i fino, lagano mešanje, smanjite ringlu, nemojte da bude, znači, da vam ključa, nego da bude onako, znači, baš zato se zove kuvanje na pari. A dok ja to radim, vi fino možete da lajkujete, ostavite komentare, prijavite se, kao što uvijek radite, pišete, znači pišete nam šta vas interesuje, da predavajte predloge i naravno mi ćemo da vas uvijek obradujemo sa nekim novim receptom iz Deda Miletove knjižice. Evo vidite, otprilike, znači ja sam nekih 12 minuta, evo vidite kako je to lepo ispalo. Znači prava milinica i sada ćemo staviti 100 g čokolade za kuvanje. To ćemo mešati dok se ne otopi. Otprilike smo nekih 15 minuta kuvali žumanca na pari i još 2-3 minuta smo sada dokuvali čokoladu koja se stopila i sad ćemo to skinuti i nosimo na
hlađenje. Sada ćemo dok se fil hladi, znači da ulupamo maslac koji smo držali na sobnoj temperaturi i posle toga ćemo da nastavimo dalje. Da smo ulupali maslac, dodajemo znači fil koji smo ohladili, znači sačekajte se da se lepo ohladi i onda ćemo fino sve to sjediniti. Sve smo sjedinili, znači evo napravili smo fil, ohladili smo ga i ovde smo korice znači odvojili i sad ovde 100 ml mleka sam odvojio. Ako treba malo više dodoliti, s time ćemo prvo da prelijemo naše korice, pre nego što stavljamo fil. Znači lepo ih natopite. Sad krećemo sa filovanjem. Znači otprilike podelite na 3 dela ovaj fil koji smo stavili, koji smo napravili, jel? I polako ćemo razmazati na koru. Prethodno sam vam rekao da trebate da namažete mlekom, da natopite mlekom. Sada odozgo ide druga kora, a to je kora koju smo napravili sa kokosom. Ona je krha, jer unutra nema brašna, znači pazite da vam ne pukne kad je budete stavljali i onda nastavljamo filovanje. Naravno i ovu ćemo koru sa kokosom da natopimo mlekom, fino lagano. Uvek vam je bolje da okrenete donju stranu korica, jer će lepše da upije kora. I kad to uradimo, sačekat ćemo jedno 10 sekundi, 15 da malo to upije i nastavljamo sa filovanjem. Nastavljamo znači sa filovanjem. Sada ćemo ovaj preostali fil koji nam je ostao da podelimo na pola. Pola ćemo staviti ovde, a pola ćemo ostaviti za gore. Sad ćemo staviti treću koru koju smo namazali, znači ovu drugu koja je bila sa kokosom i nastavit ćemo da radimo dalje. Naravno, mažemo i treću koru sa mlekom i preostali, znači fil sam rekao, stavit ćemo na gore, sa gore i ako nam ostane, namazat ćemo i u krug. Ako ne, ukrasit ćemo šlagom. I sada odozgo stavljamo završan sloj koji nam je ostao od fila. To bi bilo ujedno današnji deo mog posla, a dekoraciju ćete naravno po samoj volji i želji. Dragi moji, naša torta Sedmo nebo za dan zaljubljenih, to je Valentin, je gotova. Ja je sad nosim da je hladim, celu noć ću je hladiti, a dekoraciju ćete vidjeti sutra. Idemo. Evo, dragi moji prijatelji, ja sam je celu noć, znači Sedmo nebo, naša torta je gotova, hladio sam je celu noć i sad ću da isečem jedno parče, da degustiramo. To smo pravili za dan zaljubljenih i da vidimo kako to je ispalo. Lepa, znači tortica, evo lepo se stegla. Sad ću ja to fino da uzem parče. Da vidite kako je to lepo ispalo. I sad ćemo to staviti ovde i da degustiramo. Evo, seo sam sada, znači da gledam ovo Sedmo nebo i da uživam naravno u njoj. Probat ću je, znači gotova je. Isekli smo, vidite kako je ispalo lepo parče, to sam već pokazao. I sad ćemo da degustiramo, da vidimo ukus. Vidite kakva je lepa. Znači, verujte mi na reč, u Deda kuhinji smo pravili dosta torta, znači baš dosta torti. Ova iz Deda Miletove knjižice torta Sedmo nebo ima posebno mesto u mom srcu. Znači, izuzetno lepa, kremasta i jako ukusna torta. A što je najveća stvar i što je najbolje, nije puno, ne koristi se puno šećera. Eto, čisto tako da znate, to je ono ukratko što mogu da kažem. Mama, ako se sviđa ovaj današnji recept, lajkujte, ostavite komentare što uvijek i radite, prijavite se, pritisnite zvonce da vidite šta se dešava u svakom narednom klipu. Ja vas pozdravljam, želim vam još jednom svim damama, naravno i muškarcima, srećan Valentin ili što se ono kaže dan zaljubljenih i mi se vidimo u nekom sljedećem receptu. Dotle živi, ljubim vas.